Oko 128 prijava za ujede pasa lutalica stiglo je gradu samo prošle godine. Isplaćene su odštete, ali se problemu nije stalo na put. I u ovoj godini nastavili su da stižu zahtevi za naplatu štete. Naročito je to bilo izraženo u januaru, kada su zbog velike hladnoće psi lutalice i u samom centru grada napadali prolaznike. U januaru imamo negde oko 20-ak. Već 20-ak. Imali smo prilike. I vrlo brzo će ove sedati. Znači, komisija redovno zaseda i vrlo brzo ćemo imati. Da, bilo je najava krajem januara ili početkom februara. Ne, u januaru već smo imali. A sada možda i krajem februara. Da, sada već krajem februara. Tako da nećemo praviti da ne dođe do nagomilavanja tih zahteva. Znači, komisija će redovno obavljati svoj posao. Milioni su za odštete izdvojeni prošle godine, tako da su nadležni rešili da stanu na put ovoj nevolji. Doneta je odluka da se izgradi azil koji će biti regionalnog karaktera. Došli smo do jednog zaista rešenja koje će biti trajno za naš grad, kako rešiti taj problem. Nije problem odvesti psa u prihvatilište koje radi CNR program, uzeti psa sa ulice, sterilisati, vakcinisati, hraniti, čuvati 15 dana i vratiti na mesto odakle je uzet. Mi na taj način nismo rešili problem. Nikako to nije trajno rešenje i trajno rešenje će zapravo biti izgradnja novog azila za pse. A to zapravo će znači izgradnja regionalnog azila za pse. Prvi naš korak je lokacija, određena lokacija u našem gradu. To svakako mora biti periferija grada, mimo grada. I sledeći korak je izrada projektno-tehničke dokumentacije i to je naš zadatak u narednom periodu. Do izgradnje azila o zbrinjavanju pasa lutalica vodiće brigu veterinarska stanica Vranje, koja je na javnom pozivu dobila posao kao jedini ponuđač. Nakon kupovine čitača mikročipova i komunalna policija će moći bolje da radi svoj posao i identifikuje vlasnike čiji su psi na ulici.